Halo. Šta je ovo jebo? Ustaj, traži pare, ovo je pljačka. Kakve pare? Ustaj, traži, hajde pljačka. Oj, ma nema para nikom. Kako nema, gdje su pare? Ne znam, Bogam, nema para. Kako nema? Bogam, nema para, ha? Ovo, gdje ćeš ti? Pa da ja tražim s tobom pare. A ljudi moji, gdje sam ja došao pljačkat? Nema, nema, Bogom. A što je meni ovo tragalo, Bogu? Aj, vidit ćemo se. Sviđa ovdje, ispod ove majice, nema, nema. Šta je ovo s tom pištolj? Lopov, pištolj to spu. Lopov!